Nisam očekivao Kostariku. I onda za malo se ponovi Rusija. I tako je, za malo 2018. Pre 4 godine. Pa dobro, grupa skoro ista, malte ne, kao... Samo je tu Kamerun ušao umjesto Kostarike, ali tako? Pa teška grupa u svakom slučaju, ali vidi, ako si došao ovde, pa ne očekuj ništa da ti padne s neba i da te neko časti. Imamo 3 utakmice, na svaku utakmicu moramo da damo, na svakoj utakmici moramo da damo maksimum. To jest, da budemo na tom svetskom nivou, na nivou svetskog prvenstva. I onda neće biti problema. To što je Brazil prva utakmica, s njima startujemo. Isti je đavo, mislim, to prva, druga, treća, moraš da igraš sa njima. Čak, ja se radujem i mnogo sam srećan da igramo s Brazilom. Jer kad se priča o fudbalu, moraš da pomeneš Brazil, tako? Pa i da vidimo kakvi su. Njihovi novinari u priči s njima, dok vi niste došli, tvrde da je neka tradicija, njihova loša tradicija, da ta prva utakmica baš na svetskom prvenstvu bude nekako njihova najslabija utakmica, jer su još onako teške. Ako se gledaju te tradicije, ako se prate te neke statistike, može biti da je tako. Ali to ne sme da nas vara, niti da nas vodi u neka druga razmišljanja. Mi moramo da budemo spremni da i protiv Brazila i Kameruna i Švajcarske i Kameruna budemo zaista na visokom nivou. Vi dobro znate sad ovo pitanje koje sledi, šta ono zapravo znači, neka trauma za navijače Srbije od pre 4 godine. Osjećate li vi potrebu kao navijači Srbije da se na neki način osvete reprezentaciji Švajcarske? Ma kakva osveta, mislim, to je totalna glupost. Nema tu ti da se svetiš bilo kome i ovo je samo sport, ovo je igra. Misliš na Švajcarsku, tako? Pa mislim, pobedili nas ljudi 2-1, bila ona frka oko vara, tako, u vezi sudije onog Demca što nije kao gledao i tako dalje, ali nosit ćemo se i vidjet ćemo. Ne razmišljamo nikakvoj osveti, razmišljamo samo da na terenu budemo pravi i da ostvarimo naš cilj koji je potpuno zacrtan, a to je da se ode u grupnu, ne u grupnu, nego da se ode u sledeću, kako se kaže? Sledeću rundu, drugi krug, jes. A u drugom krugu se ukrštamo... Kako, da li kao prvi ili drugi, to me ne interesuje, to je to. U drugom krugu se opet ukrštamo sa Portugalom i onom grupom tamo. Pa dobro je prvo da... Prvo, jedno po jedno, stepenicu po stepenicu. Jedno po jedno, u životu postoji, ako hoćeš negde da ideš, prvo moraš taj prvi korak da napraviš. Važno je da mi budemo potpuno, da verujemo sebi i da budemo potpuno onako spremni za te izazove, a oni u svakom slučaju jesu. I prva i druga i treća utakmica, tako da nema tu neke velike matematike i zna se tačan broj bodova otprilike koliko ti treba da bi otišao dalje. A evo ovako, pošto imamo maltene iste protivnike, šta je to potrebno nama, taj mali korak da ne bude kao prošli put, da budemo bolji, da odemo u drugi krug? Pa da budemo bolji nego smo bili pre 4 godine. Ali šta, bolji strelci, bolja ekipa, bolja motivacija, generalno kao tim moramo da budemo pametniji, moramo da budemo bolji nego smo bili pre 4 godine. Ne kažem da smo bili loši tada, ali definitivno ovo što mi hoćemo i želimo, mi to moramo i da pokažemo. Kao što smo kvalifikacije odradili u jednom maniru velikih timova, je tako, po svim osnovama, i u tehničkom, i u taktičkom, i u kojem god hoćete smislu, tako i za ovaj mini turnir moramo da budemo spremni. Možemo li da zavaramo Švajcarce sa tim koliko smo se promenili za 4 godine? Kako smo igrali fudbal pre 4 godine? Nema tu veliki tajnik, gledali su oni nas, mislim, to nije sporno, kao što smo i mi njih gledali protiv Italije i ova poslednja. Drugo, bit će Liga nacija, pratit ćemo jedni druge, analizirat ćemo i tako dalje, ali bez obzira na sve, mi imamo svoj cilj i učinit ćemo sve da dođemo do njega. Bez obzira kako se zvao protivnik, uključujući i Brazil. Pa makar i Kamerun. Bez obzira kako god da se zove protivnik. Imali ste onu čuvenu repliku, kako to mislite ako se plasiramo u Katar? Eventualno. Eventualno, da. Je li ima sad nešto, eventualno drugi krug ili... Ima još, do novembra ima mnogo vremena.
i bit će prilike naravno da pričamo i na tu temu. Ja mislim da sam u principu rekao šta je, niti se bojim Brazila, niti ću se bojati Brazila. To je valjda svima jasno. A volim što igram protiv njih. Oni su pod većim pritiskom, prvo kolo. Ne, briga njih s kim igraju, prvo, drugo ili treće. Ne verujem, to su više priče. Koga Brazil da se boji? Kakav to pritisak je? Oni će učiniti sve, pa dobro, učinit će oni sve da dobiju utakmicu, ali učinit će i Srbija sve da dobije tu utakmicu. Tako da, bit će to dobar fudbal u svakom slučaju, nema greške. Kogod bude došao na stadion, uživaće. Biće tu igrači u jednoj drugoj ekipi koji su igrali u finalu na Novom Zelandu? Pa, verovatno. Pretpostavljam, da. Mala repriza tog finala, da. Pa ne bude i rezultat. Pa pretpostavljam, ali dobro. Bićemo mi okej za Novembar. Očekivali možda Afrikance iz četvrtog šešira ili nešto drugo? Jesu. Jesu. Ovi su iznenadili Alžir, dobili gore 0-2, igrali finale Kupa Afričkih nacija. Kamerun. Dobre rezultate imaju s obzirom kakav fudbal igraju. Pravo da ti kažem, moram malo da pogledam. Da ne bi sad lupetao. Moram da pogledam, nisam to gledao, nisam pratio. Šta su radili ovo zadnje sada? Dobili Alžir 0-2, a prvo izgubili kući 0-1. Pa nije. Alžir im je dao gol u 120 minuta. A oni su ga dali u 124. Pa su tako prošli. Nije baš 0-2. Vidite da ste spremni došli na... Pa dobro, malo da budem... Da, dobili su u zadnjoj sekundi. U zadnjoj sekundi su dobili, kako se zove, Alžir, ali utakmicu nisam gledao. Gledao sam samo highlights i gledao sam te golove. Zaista jedna, ajde da kažem, jedna sportska tragedija za Alžir. Da daš u 120 minuta, a izgubiš u 124. A dobro, mislim, oni su predstavnici afričkog fudbala, imaju odlične igrače, definitivno jedna jaka ekipa, ali ovo, nismo ni mi zabacali. Nosit ćemo se, prijatelji. Mi se vidimo sutra, da svakako To je to, da. Okay, Da prespavamo. international media here, please. Ajde, Let's Hvala. come here all together, international media.